I pozdrav svima, dobrodošli u novi video. U ovom videu ćemo raditi zadatak koji je vezan za nalaženje površine trapeza. Zadatak glasi: izračunaj površinu trapeza ako nam je data duža osnovica da je 1,2 decimetra, kraća osnovica b 0,7 decimetra i visina trapeza 1 decimetar. Znači, mi imamo neki trapez, njegova duža osnovica a je 1,2 decimetra, onda imamo neku kraću osnovicu B koja je po tekstu zadatka 0,7 decimetra i imamo odgovarajuću visinu H koja je 1 decimetar. Potrebno je da nađemo površinu trapeza. Ako se sećamo, površinu trapeza možemo da nađemo po formuli da je površina trapeza jednako A plus B puta h, pa sve to kroz 2. Mi imamo sve podatke vezane za ovu formulu, dakle, dato nam je po tekstu zadatka ide a jednako 1,2 decimetra, ide b jednako 0,7, ide h jednako 1 decimetar. Ali ona dobra stvar koju ovde možemo da uradimo je da kada budemo rešavali ovaj zadatak, vidimo da podaci koji su nam dati, da su dati u decimalnoj zapeti, da krenemo prve sa decimalnim zarezom, pa ne bi bilo loše da se možda njih oslobodimo, da ne bismo grešili prilikom rešavanja ovih zadataka. Jer ako uspemo da se oslobodimo ovih zapeta, da budu celi brojevi, onda ćemo doći u situaciju da teže pogrešimo. Dakle, ovde imamo da je a 1,2 decimetra, ideja je da te decimetre prebacimo u centimetre. Znači, da kažemo, kad imate decimetar i centimetar, ako prebacujemo iz veće jedinice u manju, odnosno u ovom slučaju iz decimetra u centimetar, onda taj broj decimetara množimo sa 10. A da smo išli u suprotnom smeru, delili bismo sa 10 iz centimetara ako želimo da dobijemo decimetar. Znači, želimo da dobijemo iz decimetara centimetar, pa ćemo ovo množiti sa 10. Znači, to bi bilo 1,2 puta 10 centimetara. 1,2 puta 10, to je zapravo 12. Znači, dobijemo da je A 12 cm. Na isti način i B množimo 0,7 cm, prebacimo u cm tako što ga množimo sa 10. 0,7 kad pomnožimo sa 10, dobije se da je 7, dakle B će nam biti 7 cm. H je takođe u decimetrima, jeste da je lep broj, ali opet da i njega prebacimo u cm, da nam sve dimenzije u ovom zadatku budu u cm, dakle 1 decimetar je 10 cm. I sad te podatke koje smo dobili ovde samo zamenjujemo unutar ove naše formule, dakle površina trapeza će biti jednaka, otvorena zagrada, umesto a ćemo pisati 12, ovde ću izbjegavati da pišem centimetre, nego samo ću pisati brojeve, imamo b da nam je 7 cm, zatvorena zagrada puta h, h nam je 10, pa kroz 2. P je jednako. Sad, nemojte da dođete u situaciju, recimo, da kratite ovde ovu 12-icu i dvojku. Znači, ne može da dođe do skraćivanja ako ovo 12 i 7 prvo ne saberemo, nego možete da kratite, recimo, dvojku i desetku. Dakle, možemo da skratimo 10 i 2 sa 2, gore će nam ostati 5, dole će nam ostati 1, i ta nam se jednačina svodi, dobro, ovde smo mogli da izostavimo razlomačku crtu, znači svela bi nam se samo na to da nađemo koliko je 12 plus 7 i puta 5, odnosno površina bi bila jednaka, 12 plus 7 je 19, i da pomnožimo sa 5, 5 će biti jednako, 9 puta 5 je 45, 5 pišemo 4, pamtimo, 1 puta 5 je 5 i ovih 4 što smo zapamtili, to je 9, dakle naša površina će biti jednaka 95 cm kvadratnih. I to je to što se tiče ovog zadatka. Dakle, vi možete u ovom zadatku i kada zamenite sve te vrednosti, kada imate recimo ovako 12 plus 7 pa puta 5, možete prvo ovde da izvršite sabiranje, da dobijete da je 12 plus 7, 19, pa da pomnožite sa 10, pa da podelite sa 2. Ali da kažemo, kraći postupak je pre bilo kakvo množenje, da vidite da li nešto može da se skrati. Mi smo ovde odmah skratili desetku i dvojku,
i izgubili smo razumak i nekako je postupak rešavanja zadatka bio lakši. Ali možete da uradite na neki drugi način ako vam to više odgovara. Možete čak i da probate za vežbu da uradite ovu površinu u decimetrima i da vidite kolika se površina dobija u decimetrima kvadratnim i da uporedite sa ovim rezultatom koji smo dobili u centimetrima kvadratnim. To je to što se tiče ovog videa. Ne zaboravite se, pretplatite na naš kanal i da lajkujete ovaj video. Vidimo se u narednom videu. Pozdrav i sve najbolje.